Naredno pitanje u emisiji pitanje gledalaca postavljeno je Aneli Ahmić i Maji Marinković. Vas dve kidate i treba da se družite, glasila je konstatacija. Hvala, znamo, rekla je Maja. Nama je odlično, dodala je Aneli. Juče si 2 puta pitala Anđela da li su završili za sva vremena. Draga Aneli, završili su pre godinu dana, glasila je konstatacija. Ne sjećam se ja tog, rekla je Aneli. Ni ja se ne sjećam tog. Ovih dana se uopšte ne sjećam da mi je to pitanje postavilo, rekao je Anđelo. Što si tačno video i pomislio da se Aneli izložila na Filipa, glasilo je pitanje. Video sam da mu je sipala alkohol u usta, ono ponašanje njeno. Kad se napije, Aneli se ponaša kako se ponaša, a video sam da njemu to nije prijalo, rekao je Luka. Luka je presmešan lik, gluposti su sve što priča. On je pijun mali, rekla je Aneli. Ti si izobličena, gadi mi se s kim sam bio, rekao je Luka.